Direktor osnovne škole Stefan Nemanja, Edin Dugopoljac, smatra da je urađen sjajan posao jer im je bezbednost đaka bila na prvom mestu. Mi smo radili ogradu po najnovim evropskim standardima, ogradu za decu dužinom celog trotoara, tako da će naši učenici biti maksimalno obezbeđeni. Rađeni su novi pešački prelazi sa plavom podlogom, takođe rađen reljefni pešački prelaz na ulazu ispred škole sa oznakom za decu. Nadamo se da ćemo sad doprineti maksimalnoj bezbednosti naših učenika. Sa direktorom škole složili su se i roditelji čije deca idu u pomenutu osnovnu školu. Pa ja mislim da će sigurno biti veoma i bezbedna i sigurna i što se tiče i deci i nas roditelji koje dovodimo u decu u ovoj školi. I velike su zasluge i direktora i opštine što je učestvovalo u ovom radu. Osim osnovne škole Stefan Nemanja, vidljivi saobraćajni znaci i ostala saobraćajna signalizacija biće postavljeni i u okolini ostalih osnovnih škola u Novom Pazaru.